41-godišnja Tanja Anđelković. Majka petoro dece, četiri dečaka i devojčice, autorka kuvera Siti i srećni, prvakinja u karateu i prva žena, a drugi čovek S-medija tima koji broji nekoliko stanica radija S. Ja sam rešila da Stefanu Mihajlu dam imena po našim slavama. Zna se šta je nedeljni ručak, zna se da krevet mora da se namesti. O veri se nije nešto pretarano u ovom domu pričao. Ja sam se krstila kad sam imala 18 godina. Ja sam poželjala da se krstim i da budem krštena. On je umro iznenada, baš pred naše venčanje koje je trebalo da bude 9. septembra. Ali negde verujem da kad ode jedna duša, pošalje drugu. Da li misliš da je u 40. kasno za bebu? Kad toliko nešto želiš, ljudi, kada toliko nešto hoćete, ona je od ozgo vam to i pošalje. I kod vračare da odem samo da mi pomogne, samo da ozdravim, jer ja nisam završila. Život u balansu, razgovori sa dušom. Nedelja u 13.